suštini najprije treba da se napravi crtež, postoje dve varijante, znači na ubod i na ređenje, ovo je na ređenje, znači napravi se negativ, crtež, dobro, a onda se krene u ređenje s tim da moraš da pre toga pripremiš materijal koji je odgovarajući prema koloritu koje zahteva sam mozaik. Kad se to pripremi, onda se ide, u suštini radim segmentalno, znači od eventualno jedne površine druge, da ne bi napravio ovde preveliku gužbu raznoraznih boja. Osim kada negde gde se mešaju koloriti, onda pomešam približne nijanse na jednom prostoru, pa onda tako slažem jedno za drugim i onda je lakše i vidim da bi možda eventualno bolji kolorit postigao na samom licu, pogotovo na licu je malo teže da se postigne pravi crtež i kolor. Da. Gde nabavljate i kako nabavljate materijal? Vidimo ovde kamenčiće različitih boja i malo pre smo morali sve to da pokvasimo, kako biste rekli, da bi se videle prave nijanse i da se ne bi pogrešilo prilikom postavljanja. Znate ono, na ulici kada prođeš, kamen je sve sivo od prašine. Međutim, pre samog početka ređenja, znači mora da je nalomljen i onda se vidi njegova prava boja, a u stvari prava boja se vidi onda kada je malo ispran ili pokvašen, da bi videli šta će biti kasnije, da se ne bi javljale senke koje su nepotrebne, da se ne bi javljalo znači, tačke koje su tamnije svetlije, onda je bolje tako. Šta je ono što najčešće prikazujete na svojim mozaicima? Videli smo ovde u radnom prostoru imate nekoliko gotovih, ovaj u procesu izrade. Pa, recimo, na mozaiku možda bude frezeta, možda bude ćili, možda bude portret, možda bude ikona, freska, što god, znači, radim sve te delove, pripremio sam materijal za sve vrste moguće mozaika, kamenje sam, da vam kažem, doneo, recimo, i sa Drine, i svoče, sa Tare sam nešto doneo, nešto sam doneo i sa Ohrida, nešto sam doneo iz Vojvodine, sa Urala su Tisa svukla, neko kamenje koje sam ja doneo, tako da dopunjujem s tim onaj prosti kolorit koji mi u suštini ovde imamo, nešto dođe i od kamenorezaca koji tako imaju raznorazne radnje, pa ostanu parčići koji su onako pod navodnicima neupotrebni, ali su za ovo upotrebljivi. I naravno, pre svega, kada se sve to skupi, mora da se onako izlome. Tu ima granulacija i 2x3 mm do, ne znam, velikih granulacija, centimetar puta centimetar, pa i centimetar puta centimetar i po, koje na ovakvom površini mozaika možda se koristi. Veće površine zahtevaju i veću granulaciju, da bi postigao se bolji efekt. Da, svakako. Koliko je zahtevno raditi mozaike? Eto da kažemo, koliko vremena treba od one skice koju ste pomenuli sada na početku razgovora do finalnog proizvoda? Pa od ideje, od skice, recimo sad je ovo je praktično namenski, ali kada bi trebali da napravimo ideju, onda se napravi skica, pa se kolorna u boji, pa se onda izlači negativ, znači okrene se na opačke, kako bi rekli, pa se onda iscrta taj veći komad, u zavisnosti koliko je veliki, pa ako je preveliki, onda se idu više komada i onda se sastavlja na kraju, na licu mesta. Sad postoje i moderne neke vrste koje se rade ređenjem na mrežici, mnogo je lakše naneti na zid, pogotovo kada su sad mogućnosti da se izrazi betonski koji god napravi i onda se ređe na mrežici praktično direktno. Onda samo lice, u stvari tu se ne radi na opačke nego direktno normalno. Ima na ubod gde opet direktno, tu se ne nosi materijal cement lepak, što god, i onda se ređa. I tu na ubod već ima veće rustičnosti, ali je možda i onako veće draži ima u samom tom mozaiku. Kada ste napravili prvi mozaik? Da, prvi mozaik još 81. sa profesorom Momčilom Mitićem, koji je inače
profesor zubnih tehnika, radio je mozaike u Nišu, nekoliko ima koje je on uradio i stavio. I onda sam pored njega tako naučio kako se lomi kamen, kako se stvari razmišlja o mozaiku. Međutim, vremenom se to gubi zato što nije bilo dovoljno prostora, nije bilo dovoljno materijala. I onda, naravno, da sam više prionao slikanju zato što sam u stvari izvršio slikarske atske. Ali intenzivno ponovo radite mozaike, možemo da kažemo, u poslednjih 5 godina? Pa, u poslednjih 5 godina skupljam materijale, nešto sam sitno radio i u međuvremenu, prejedno 10-15 godina, ali je to bilo nešto od granita, mešavina, kombinacija. U suštini, sam materijal može da se koristi za mozaike koji je čvrste podloge i s njim, naravno, morate da vodite računa i o boji, i o načinu slaganja, i o samom crtežu mozaika. Kakvo je generalno interesovanje ljudi danas konkretno za mozaik? Danas konkretno je generalno za umetnost uopšte nema veliko interesovanja. Ja to ponešto na stranu što da pošaljem ovde, ništa specijalno, ili eventualno, ne znam, možda sam tako mislio, ali nema nekako interesa. Jel možemo uskoro da očekujemo neku izložbu vašu mozaika ovde u Pirotu, ima li interesovanje? Ja sam moju poslednju izložbu ovde u Pirotu u suštini u galeriji imao još 96. Konkurisao sam 15-16 puta do sata, ajde, ali 12 sigurno. Interesantno je da kada je trijenale i žiri sa strane, ja sam prolazio redovno, kada je za samostalnu izložbu nisam. Kada govorimo o samim mozaicima, šta je ono što možemo da očekujemo sad u narednom periodu? Prošle godine je bio jedan mozaik, jedna slika na trijenalu. Ne znam, treba puno posla za izložbu samo mozaika, tu treba će bar još 2-3 godine da ja spremim dovoljno. Da, treba i mnogo vremena. I mnogo vremena, ali i dovoljno broj mozaika i treba mesta da se oni smeste ovako da ih čuvaš. Eventualno da su to mali formati 30x30, 30x40 koji su onako izložbenog karaktera, mogu da prođu. Mogu da prođu i ove veličine, ali u položenom prostoru na plotu, na stočiću nekom. Jer ovo može da se koristi ovaj oblik i za tipa stočića, ali i na zidu je interesantno da je u kružnoj varijanti, da je u krugu. Da. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, ostavljamo vas da radite i dalje, imate mnogo posla. Danas ću malo praviti pauzu, pošto se ide malo tamo vamo, pošto je nekakav praznik, u stvari ne nekako, nego je spasodan, pa ću vam od sutra već da nastavljamo. Nastavljate sa radom, da. Hvala vam mnogo još jednom. Eto, Borivo je toliko za sada iz radnog prostora umetnika Jovana Mića. Imali još nekog pitanja iz studija?